Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić obratio se narodu po povratku iz Njujorka i govorio je o situaciji na Kosovu i Metohiji, rezolucije o Srebrenici i drugim važnim pitanjima, a mi na početku Infojutra analiziramo važne poruke predsednika. Marko Miškeljin, Centar za društvenu stabilnost, je naš sagovornik ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala što ste se odazvali. Počet ću od značajne posete koja nam predstoji. To je poseta predsednika Narodne republike Kine, Xi Jinpinga, 7. i 8. maja. I takođe i važne informacije koje je predsednik takođe podelio sa narodom sinoć tokom obraćanja. To je da su stigli vozovi iz Kine za 3 ili 4 meseca da se završava pruga Beograd-Subotica u potpunosti. Ali da krenemo od toga koliko je važna ova poseta kineskog predsednika i to baš u ovom trenutku kada Srbija trpi pritiske sa brojnih strana. Upravo tako, veoma bitna poseta, veoma bitan i trenutak u kojem se dešava. Ono što je isto, da počnemo odatle, bitna poruka je da ovo nije prvi put da predsednik Xi dolazi u Srbiju i s ovim Srbija svrstava u neke, čini mi se, ne više od 10 zemalja koje je predsednik Xi posetio više od jednom, što govori svakako i o... On je bio 2016. Tako je, 2016. godine i evo sada. Kažemo, to govori dosta i o nivou saradnje i na političkom planu i na privrednom planu najviše i zaista ne treba, kao što je predsednik juče tokom obraćanja i rekao, ne treba zaboraviti koliko su nam pomogli naši kineski prijatelji sa te strane, što su otvoreno seli, razgovarali i preuzeli na sebe na kraju krajeva i tu odgovornost i teret nekih kompanija koje su zaista bile veliki teret za budžet Republike Srbije, prvenstveno naravno i Bor i Železara Smederevo i vidimo da je to sada jeste primer kako ipak može dobro da posluje to neko privatno partnerstvo na državnom nivou, tako kažemo. I svakako veliki doprinos ukupnom razvoju ekonomskom i rastu BDP-a koji imamo. Koliko je važna poruka za sve one koji nam u ovom trenutku ne žele, ako govorim na međunarodnom nivou, dobro poseta? Opet, veoma bitan trenutak u kojem se dešava i veoma je bitno što predsednik Xi dolazi kod nas, kasnije ide i na neke druge destinacije i u Evropi i u sklopu te njegove turneje. Dobra je poruka sa te strane da se istakne da nismo sami i da možemo da imamo sa kime da razgovaramo. Kada pričamo o ovoj konkretnoj situaciji rezolucije i svega toga, ipak je to zaista završena tolika gimnastika što se tiče procesa i svega toga kako bi se izbjegli mehanizmi koji postoje što se tiče Kine, Rusije ili neke države koje bi pokušale to da spreče. Odnosno usvajanje i ovako etiketiranje očigledno srpskog naroda što jeste cilj. S obzirom da će se sad ići na to prvi put u istoriji, na to preglasavanje unutar same sednice Skupštine zarad rezolucije koja će ništa drugo da baciti ljagu na... Ne baciti ljagu, nego prosto degradira sam termin o kojem se radi i pokrenuti neke procese koji će dodatno nastaviti da urušavaju sam međunarodni pravni poredak. Ali da se vratimo na posetu predsednika Xi, ja kažem ono što jeste veoma bitno je da se pokaže da nismo sami, ali opet u svakom slučaju na fokusu će biti privredni razvoj i ekonomski razvoj. Stigli su nam vozovi, imamo dosta novih investicija, imamo i u mom Zrenjaninu Linglong kompanija koja sada već počinje da radi, čini mi se, nekih pola kapaciteta da su, a tek ćemo vidjeti koliki će to uticaj imati na razvoj grada, na razvoj budžeta, pričamo o najvećoj pojedinačnoj investiciji u Srbiji, nekih 900 miliona dolara je u pitanju. Mi se nešto nadamo da će predsednik Xi posjetiti i Zrenjanin kada već bude dolazio da vidi samo tu investiciju, koja otprilike dosta i pokazuje o planovima i Kine i konkretno kineske industrije za Evropu. Svakako da se mi nalazimo na tom pojasu i novom putu svile, a kada govorimo zaista i o konkretnim investicijama, mi vidimo da oni planiraju da ovde budu centri za čitavu Evropu. Ja često govorim sugrađanima mojim, Linglong ne pravi
ne planira da pravi 13 miliona guma za nas. Oni to rade da bi izvesti. Isto tako i druge kompanije, njihove svakako će doživjeti kao pozitivnu poruku samu posetu predsjednika Sije. Možemo očekivati i novih investicija, što je ono što nam je svakako nepotrebnije, naročito u ovako turbulentnim vremenima. Da. Evo da čujemo i šta je sam predsjednik rekao, koliki je ugled naša zemlja uživa u svetu, govori i vest da će predsjednik Kine Si Jinping 7. i 8. maja boraviti u Srbiji, gde će ga ugostiti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik je istakao da predsjednik Si dolazi u zvaničnu posetu na ponos građana Srbije, kao i da smo mi jedna od tri destinacije u Evropi koje će posetiti. Pre svega želeo bih da nekoliko važnih i dobrih vesti saopštim građanima. 7. i 8. maja u zvaničnu posetu Republici Srbiji, na ponos građana Republike Srbije, dolazi predsednik Narodne Republike Kine Si Jinping. Srbija će biti jedna od ukupno tri destinacije koje će u Evropi posetiti kineski predsednik. Dakle, putovaće u Pariz, Beograd i Budimpeštu. I kao predsednik Republike sam počastvovan što ću moći da ugostim kineskog predsednika, da otvorimo brojne nove teme i sada po prvi put mogu da kažem da će sa naše strane biti inicirani projekti ubrzanog tehnološkog razvoja u onim sferama u kojima nemamo dovoljno znanja, od robotike, satelita, onoga o čemu smo već govorili, letećih automobila, da mnogi drugi stvari, jer to je način da idemo u korak sa svetom i naravno dalje razvijajući naše najbliže odnose. Nama su na teritoriju Republike Srbije danas stigli vozovi iz Narodne Republike Kine koje ćete narednih dana moći da vidite, bit će predstavljeni, koje ćemo koristiti na našim sve modernijim prugama. Uskoro završavamo, za samo 3 ili 4 meseca završavamo prugu Beograd-Subotica u potpunosti i bit će na raspolaganju građanima naše zemlje. Evo, čuli smo i od predsednika koliko je značajna ova poseta, ali ono o čemu je takođe sinoć predsednik Vučić govorio, to je rezolucija o genocidu u Srebrenici i pokušaj njenog usvajanja. I rekao je da se radi o brutalnom kršenju Dejtonskog sporazuma i kaže, zato su se Amerikanci povukli, kaže, borimo se, velike sile su protiv nas. Takođe, komentarisao je, ali pričat ćemo i pričat ćemo još o drugim temama, ali bih se i dotakla toga, kako je rekao, da male zemlje trpe veliki pritisak od strane velikih sila kako bi promenile svoje stavove? Pa svakako, nažalost, kao što sam malo pregovorio, mi stvarno imamo na delu to neko konstantno unižavanje međunarodnog pravnog poretka i ovo je samo nastavak toga. I pravno nasilje i to neko iskazivanje sile koje se vrši upravo kao što je i predsjednik rekao u strane velike sila ka malim. Možemo zamisliti sad kakav pritisak trpe, recimo, države koje su rešile da, nakon što su saslušale argumentaciju naše delegacije, predsjednika i videli da Srbije ima osnova za ono što tvrdi, rešili da ili glasaju protiv ili da budu suzdržani. Možete zamisliti kakve pritiske trpe. To je nešto što nam možda najbolje govori u kakvoj poziciji se nalazi međunarodno pravo i generalno pravda u svetu, ali i sama institucija Ujedinjenih nacija. Jer opet, jel treba ponoviti, prvi put će se preglasavanjem donositi rezolucija. To je nešto što je zaista unižava i sam termin genocida i uopšte načina koje se to donosi. Uopšte, mešanje na kraju krajeva i toga što se desilo u Srebrenici sa onim što se desilo u Ruandi. To je nešto što je samo po sebi ne spojimo. Naravno, zločin je zločin i ono što se desilo u Srebrenici je strašan masakr. Ali ako vi pominjete, stavljate isto ravan samo sa onim što se desilo u Ruandi, da ne pričamo dalje. U Ruandi su 3 meseca Hutu i klali Tutsije, mačetama. Bez prestanka 3 meseca, međunarodna zajednica nije reagovala. Pa to nije isto kao nešto se desilo u 1 ili 2 dana. To je nešto potpuno drugačije i na mnogo veće stvari. Neuporedivo, tako je. Pa tako je. I sada mi tu treba da... A opet koristi se samo kao nekakav, jeli, više mehanizam da bi se donelo, da bi se Srebrenica istakla u prvi plan, što tek, naravno, opet nije u redu, ali...
da je neko zaista teo da se bavi time, bavio bi se Ruandom, video recimo šta se tu desilo, da su tu i dalje dobar deo ljudi koji su te masakre vršili, dalje živi u istim gradovima sa žrtvama. Te priloge zapadnih televizija gde vidite prvo ženu koja govori kako je čovek isekao bebu iz ruke mačetom i onda sledeći kadar je taj čovek koji govori, pa ja ne znam kako ona živa. I ona živa u istom gradu. I to je onda, jeli, kao država koja se pomirila sa svojom prošlošću. Ne, to je samo šarada i nažalost, nastavit će se i, nažalost, otvorene Pandorine kutije. Da, što je rekao i sam predsednik. Evo, on je govorio o histeriji zvaničnog Sarajeva, koja ima podršku pojedinih beogradskih medija. Predsednik je objasnio da rezolucija o navodnom genocidu u Srebrenici ima samo jedan cilj, a to je tužba za naknadu štete. Danima traje kampanja u delu beogradskih medija i u svim regionalnim medijima. Laže Vučić, lažu Srbi. Niko ne misli da kaže da su Srbi genocidni narod. Niko ništa neće da traži od Srbije, nikakve štete, ništa nećemo da tražimo od njih. Oni tu izmišljaju. Mi samo hoćemo da dobijemo poštovanje za žrtve. Ja kažem, i kada sam rekao, pa nije vama da poštovanje za žrtve, jer poštovanje za žrtve pokazujemo svaki dan. Oni su rekli, Vučić opet laže. A onda smo juče dočekali da je više zemalja im saopštilo da neće da glasaju za rezoluciju i da su saslušali predsednika Vučića i njegovu argumentaciju i da oni ne mogu da pređu preko Vučićeve argumentacije u Sarajevu. I onda je došlo do izliva histeričnog besa od strane više funkcionera u Sarajevu, među njima i ministra spoljnih, inostranih ili vanjskih poslova, kako se to kaže, Bosne i Hercegovine, gospodina Konakovića. Te ću ja da citiram. Samo da vidite da li je Vučić lagao ili su oni lagali od početka, kao i deo beogradskih medija koji ih u svemu podržava. Dakle, ja neću ni reč da dodam, samo ću da citiram. Elmedin Konaković u razgovoru za N1, logično, najavio kako će tražiti isplatu ratne štete od Srbije, kao i obnovu revizije presude protiv Srbije. E sad citat. Za Vučića jedna važna poruka. On je napravio dan D od ove rezolucije kao da će se njenim usvajanjem nešto promeniti. A oni su valjda tražili da se usvoji, pošto se valjda ništa neće promeniti. Kao i njihovi nemački sponzori. Kaže, dakle, ništa se neće promeniti, mi ćemo uložiti sve napore da istinu o Srebrenici promičemo na svako moguće mesto. Ovakva Srbija zaslužuje naš prezir. Ne zaslužuje nikakvu ruku saradnje. Pazite, zaslužujemo prezir. A sad ćete da vidite samo zbog čega i od čega smo štitili ne sebe, već ceo region. A rekao bih i dobar deo čovečanstva. Kaže, bez obzira na epilog, citat, glasanje u rezoluciji koja ne pravi pretpostavku, pazite, molim vas sad, kakva je to kontradikcija, kako Vučić laže svetsku javnost za ratnu odštetu. Ali pošto je on ovakav, je li vas podsjećan onaj film N1 gde sam ja ovakav? To je Vučić, onaj koji je ovakav. Mi ćemo na sve druge načine i dalje tražiti naknadu ratne štete kao i obnovu revizije presude protiv Srbije. Zaista, opet, ovakav Vučić, i da dodam sad, i ovakva Srbija, to je on sve rekao, od nas ne zaslužuju ni trunku poštovanja. Je li potrebno nešto da dodam? Potrebno nešto još da vam kažem. Dakle, shvatili smo da prijem Kosova u članstvo Saveta Evrope znači tužbe protiv Srbije, protiv građana Srbije, tužbe za ratnu odštetu. Shvatili smo od najviših predstavnika sarajevskog režima da sve ovo ima samo jedan cilj, a to je tužba za naknadu štete, ratnu odštetu plaćanje i novu reviziju protiv već postojeće presude međunarodnog, stalnog međunarodnog krivičnog suda u Hagu. I evo i mi smo na naš led ekran stavili upravo ovaj naslov. Pred nama je velika borba jer govorimo o svim izazovima koji su trenutno u toku, ali i koji su pred nama kada govorimo o tome
koliko i na koji način međunarodna zajednica i šta očekuje od Srbije i o čemu se sve priča. Još jedna svakako od gorućih tema je i ovo što ću da pročitam, odnosno citiram, borimo se, velike sile su protiv nas, a predsednik je govorio i o prijemu lažne države u Savet Evrope, većina kojim treba je 31, stvari su nivici, ćute jer znaju da smo u pravu, a ostale su pustili da govore gluposti, rekao je predsednik. Tako je. Zaista, možda i najbolji primjer što se same ove rezolucije tiče je taj moment koliko su se Amerikanci povukli u drugi plan i koliko su svesni toga šta se dešava. A vidimo sad i ovdje na primjeru... Što su oni nabacili temu i... Nisu oni nabacili temu, Nemački inicijator svega. Jeste. Nemačka je ta koja smatra da ima i u manjoj ili vešćoj meri ima. Što je najveća ironija. Nad ovim dijelom Evrope, odnosno nad Balkanom, cenim, ne samo Zapadnim Balkanom. I onda se tu nalazi sad neka Srbija koja se drzne da ima svoju nezavisnu politiku i ne daj Bože razmišlja s obzirom glavom. To je nešto što je za njih nedozvoljivo, nedopustivo. Sa jedne strane, a sa druge strane, Nemačka sama po sebi ima ozbiljen problem. Ima problem uopšte od demografskih problema i onih koji su im na duže staze će im predstavljati ogroman teret do samih trenutnih problema unutrašnje politike, načina na kojim je koalicija formirana, koja vodi vladu, činjenica da im vladu vodi čovjek koji apsolutno nije dozreo tome, nema državničkog iskustva u momentu kada se Nemačka kao lider Europske unije nalazi u dosta teškoj poziciji. Nažalost, po nas zeleni su deo Zeleni u Nemačkoj su deo vladajuće koalicije i onaj deo kojem se čini najviše ustupak po pitanju spoljne politike, a oni prosto nikada nisu imali ne dobar stav, nego nikada nisu imali dobre namere kada je srpski narod u pitanju. I to imamo sada na delu. Odatle kreće sve to. Amerikanci su onakvi kakvi jesu. Svesni su da se pravi greška, zato su se povukli sa strane, ali zarad sopstvenih interesa i nekih desetih tema i budućih saradnji, oni naravno se neće suprotstaviti sopstvenim partnerima. Isto sad imamo ovde, što se tiče Saveta Evrope, ja verujem da većina država jeste svesna kakav presedan se čini. Verujem da neke države u Evropi koje imaju problema sa manje ili više javno naglaženih, ali problema sa separatizmom, ne samo Španija, Belgija se isuviše igra sa ovim temama kada vidimo kakav sastav i kakvu istoriju ima ona sama. I mislim da, kažem, neke države su možda i svesne toga, a opet idu kontra sopstvenih interesa. To mi daje možda tu neku nadu da će doći do daljeg odlaganja i da je ipak, znate, činite ne samo presedan koji će za posledicu imati nefunkcionalnost još jednog tela koje bi trebalo da radi na saradnji unutar evropskih država. I to je ono možda poslednjeg tela koje je funkcionisalo do skora, gde ste imali država koje nisu članice Evropske unije i tako dalje, nego vi zaista pravite presedan koji može da služi ne kao primjer, nego kao motivacija mnogima. Tako je, svesno veoma. Evo, predsednik je govorio da motiv takozvanog Kosova za članstvo u Savetu Evrope nije nikakva zaštita ljudskih i manjinskih prava i da je predsednica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani otkrila da takozvano Kosovo želi članstvo u Savetu Evrope samo kako bi mogla da podigne tužbe protiv Srbije. A onda su nam sve objasnili kroz izjavu predsednice takozvanog Kosova Vljose Osmani, koja je rekla sledeće, obraćajući se članovima porodica nestalih, samo da vidite koliko smo u pravu bili za motive, da biste vi znali da nikakav to motiv nije zaštita Srba, tobož manjina i ne znam koga, prava ljudskih i svega drugog. Glavni motiv je, kaže Vljose Osmani, nakon ulaska, citiram, rekla je za klan Kosova, nakon ulaska u Savet Evrope, porodice će imati pristup Evropskom sudu za ljudska prava da tuže Srbiju za povredu prava na život njihovih najmilijih, za povredu prava na ljudsko dostojanstvo i druga prava na koje članovi porodice imaju pravo. Zato je, kaže, imperativ da proces učlanjenja bude uspešan i dodaje članstvo u Savetu Evrope koristi svim našim građanima, posebno porodicama kojima je pravda uskraćivana već 25 godina, dodala Osmani.
Dakle, samo da budemo načisto. Svim lažovima u našoj zemlji. Svima koji govore da je to normalno i da time samo mi dobijamo nešto. Pošto za ove iz sveta znamo da znaju da nas lažu. Samo onima u našoj zemlji koji bi da obmanjuju našu javnost. Da jasno stavimo do znanja da članstvo u Savetu Evrope ima smisla samo sa podizanjem novih tužbi, optužnica i svega drugog protiv Srba i srpskog naroda i srpske države. Samo da to svim ljudima bude jasno. Zato se borimo da do toga ne dođe. Da li ćemo uspeti? Teško. Teško. Ali ta borba nije laka ni za njih. Ta većina koja je potrebna je 31 zemlja članica. Mi verujemo da će oni imati većinu između 29 i 33. Dakle, stvari su na ivici. Mi se borimo, velike sile se bore protiv nas. Nastavit ćemo da se borimo. Nastavit ćemo da se borimo i pitanje za kraj, ono takođe što je predsednik istakao i najavio, to je da je juče rekao da će buduća vlada Srbije biti formirana za 2 dana i da će činiti oko 33-35% potpuno novih ljudi. Pa da, dobro je da će vlada biti brzo formirana, to su svakako dobre vesti kako bi nastavili sa svim projektima koje nas očekuju. Ono što nas je do sada navikla donekle Srpska napredna stranka jeste da bude novih ljudi, da svaki put bude noviteta. Međutim, kada imate tu politiku kontinuiteta, a opet 20-30% novih ljudi je nešto što je netipično, da kažemo, makar kada gledamo druge primere u Evropi i svetu, ali svakako da je opet za pohvali govori o kapacitetima vladajuće stranke. Ono što će svakako biti interesantno za vidjeti i verujem da će uliti neku novu energiju jeste i novi mandatar, odnosno novi predsjednik vlade, gospodin Vučević, koji već iza sebe ima odlične rezultate u Novom Sadu. Zaista, ja sam Zrenjaninac, suprug iz Novog Sada, taj grad je za 10 godina se toliko promenio, toliko je porastao, toliko uvećao budžet, zaista, to je nešto što očekujem da se prelije i na vladu u Nemanjinu i da, pa ajde kažemo ovako, i da ostatak ljudi u Srbiji vidi tu energiju i osjeti na tom. Jeste, hvala vam najlepše na ovoj analizi što ste bili naš sagovornik na početku našeg Info jutra.